Nalazimo se na parceli Čikoš Mateja u katastarskoj opštini Bački Sokolac. Usev je stočni ječam sorte Zanzibar. Proizvođač je u jesen koristio od naših đubriva Eurofertil Top 34 u količini od 250 kg po hektaru. Rano u proleće je primenio Timokovo azotno đubrivo Sulfamo 25 u količini od 200 kg po hektaru. U fazi primene herbicida i fungicida koristio je Timokovo tečno đubrivo Multigram u količini od 5 litara po hektaru. U fazi vlatanja primenio je Timokovo tečno đubrivo Seaktiv Vita u količini od 5 litara po hektaru. Pored dobrih vremenskih uslova i Timokova đubriva su uradila maksimalno i vidi se sam izgled kulture i očekivanja su mu oko 8,5-9 tona po hektaru. Tako da proizvođač je izuzetno zadovoljan sa izgledom i stanjem useva. 3 éve használom a Timok Agro termékeit. Az eredményekkel meg vagyok elégedve. Nalazimo se na parceli pod stočnim ječmom gde su korišćena Timak đubriva. A pošto je i godina bila povoljna, očekujem prinos između 8 i 9 tona po hektaru. U jesen je upotrebljeno 250 kg Eurofertil Top 34 đubriva po hektaru, a zatim je u rano proleće primenjeno 5 litara multigrama po hektaru. Posle toga je primenjeno azotno đubrivo Sulfamo 25 sa 200 kg po hektaru. I u vreme vlatanja sam primenio Seaktiv Vital u količini od 5 litara po hektaru, uz vreme koje je pogodovalo tokom vegetacije. Vidimo da usev izgleda odlično i jako sam zadovoljan. Obrađujemo oko 200 hektara, gde na svim površinama koristimo razna Timak đubriva. Nadamo se nastavku saradnje kao i sve većim prinosima. U potpunosti sam zadovoljan saradnjom sa Timakom. Đubriva su visoko kvalitetna, plus servis i saveti su na takođe visokom nivou i nadam se da ćemo i dalje uspešno sarađivati. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.